Posljednji put kada je omaleni paraćinac velikog srca bio u našem studiju, to je izgledalo otprilike ovako. Darko ima 17, napucan je i svi sad zovu ga Pegla. Ima treš, trešu, ima najnajke, ramena široka ko regal. Ima bez, bez svesti, oči općinske, jed jednako nekad. I zna da bije za ćirilicu, ali piše spojeno, ne znam. On mrzi Hrvate, čuo da treba u pesmi omiljenog benda. On mrzi pedere, reklamu crkva i dobri pastir Kačavenda. On voli svoj narod, voli Kosovo i život bi dao za njega. Ali zove prljavom seljačinom svakoga ko nije iz BG-a. Prvi put ulozi analitičara 24 minuta. Čudo se dešava, nebo se otvara. Marko Ženić Marcello. Marko je vlast i oni koji iz nje vire odavno nisu bili toliko posvećeni nekom projektu kao što je to slučaj sa projektom Ombudsman na žaru. Čime je, po tvojom mišljenju, gospodin Janković zaslužio ovoliku pažnju vlasti? Jao, izvini, nisam znao da ćeš to da pitaš. Samo moram da se koncentrišem, da se setim, pošto ove nedelje Udruženje botova Srbije, takozvani Autoboto Savez, organizuje takmičenje, izbor za najvećeg bota. Konkurs... Hvala. Mislim, tri... Konkurs... Pa čekaj, ali sendvič, zar to nije prežvakano? Sendvič prežvak. Vidi, konkurs je pod naslovom Botina je iz raja izašla. I... Samo izvini sekundu, samo... Ta Janković Saša... Slušaj, Janković Saša je razorni element, čovek koji zastupa nazadne ideje i dovoljno je pogledati bilo koji njegov nastup u javnosti da bi to bilo jasno. Šta on radi? Pristojan je, pošten, uzdržan. Ja sam stvarno mislio da smo mi dodavno prevazišli takvo ponašanje u javnosti. Da. Pa onda i njegov odnos prema radu. Stalno radi, a ne ume ni kao normalan čovek da na sva zvona kaže ja radim, radim, ja radim više od svih. Nego sve nešto skromno, tunjavo, nikakvo. Pa onda ide tamo, provocira ovog finog čoveka Gašića da mora da psuje, što inače nikad ne bi uradio. Ali meni je drago, hvala Bogu, da živim u zemlji gde su to pravi profesionalci uzeli u svoje ruke, da se bore protiv jednog takvog čoveka. To je odličan kadar, oni su već ušli u anale premijera Srbije. Oni tamo žive. I to je rešenje za stambeno pitanje, jer kao što znamo, premijer nikad ne ide u toalet. Tako da, bezbedni smo. Evropska unija pružila je podršku zaštitniku građana. Da li to znači da će ovaj javni projekat biti obustavljen i koje su nam u tom slučaju opcije? Tiho blaćenje od usta do usta, ogovaranje ombudsmana na pauzi za ručak, nežno šaputanje o njegovim zlodelima na jastuku? Pa ja bih predložio, ako ništa od toga ne upali, možemo da se borimo pesmom. Predlažem jedan duet, pesma protiv Saše Jankovića, Marija Maksima i Marko Minima. To će biti hit sigurno. Pa da vidimo. Dragan J. Vučićević, ministri Stefanović i Gašić, Željko Mitrović, Živo biće sa nadimkom Đuka. Svi oni dali su ogroman doprinos projektu Ombudsman na žaru. Čiju bi ti ulogu istakao? Ko se tu najviše dao? Pa iskreno ja nisam zadovoljan, iako je to stručan kadar, nisam zadovoljan kako sve to se vodi. Ništa originalno, svakog dana jedno isto. Pi, ko da jedan čovek to smišlja, ko da jedan isti čovek to sve pokreće. Tako da ja mislim da će glavnu ulogu ipak da odigraju građani. Pa valjda smo za toliko normalan svet, da će građani ustati protiv svog zaštitnika i u odbranu sirote nezaštićene vlasti i ovih njihovih koji si spomenuo analitičara. Da se to brani. To si ti spomenuo, nijem ja veze s tim. Da li će, prelazimo na ovu bitniju malo temu, nakon otvaranja spektakularne fontane, Jagodina postati turistički centar Srbije i čitavog regiona? Ja mislim da hoće. To pije vodu, ta priča. Mnogo vode. Ima akvapark, ima fontana, pije vodu, sigurno. Reci mi, šta bi hiljade turista iz čitavog sveta moglo još da privuče ovom gradu, osim naravno Zoološkog vrta, akvaparka, tržnog centra i muzeja voštanih figura? Ne treba ništa više, to je odličan sadržaj. Evo, ovo priča koju ću sad ispričati, da ne mislite da to ja mislim o gospodinu Palmi, to je istiniti događaj iz Pomoravlja. Jednu baku su pitali šta misli o otvaranju Zoološkog vrta koje je Palma otvorio, a baka dobronamerna, sva ushićena, kazala je, radujem se kako ja se ne radujem. Pa da ne beše Palma, ja bi umrela, ne bi znala kako izgleda majmun. Tako da, pozdrav za Baku. Bakino mišljenje. Bakino, naravno. Kao Bakin kolač. Slavimo 70-godišnicu pobede nad fašizmom. Da Švaba, ne daj Bože, danas, sutra
dobro, ne danas je već kasno, recimo, ajde, jedan dan od nedelje ponovo udari, šta bi ti bio, partizan, četnik, ilegalac ili kolaboracionista? Kolaborant. To nemaš bolji posao nego da budeš kolaborant. Znaš šta ti je kolaborant? Šta radi? To ti je stalno putuješ u inostranstvo gde ti direktno naređuju šta da radiš, a onda se vratiš nazad i optužeš druge da su strani plaćenici i izdajnici. Dream job. Najbolji posao. Zlo zvano fašizam danas je srećom prisutno tek u tragovima, ali koje zlo je po tvom mišljenju danas najveća pretnja našem slobodoumnom narodu? Nijedno. Nijedno, mi živimo odlično. Fašizam predstavlja mržnju, to smo iskorenili. Namesto toga, tu su došle nove vrednosti, ponos, ali zdrav ponos za svoje, odanost državi i tolerancija. Kad smo kod ovog prvog, kod ponosa, evo recimo Rasim Ljajić je demonstrativno napustio predstavu Beton Mahala u Novom Pazaru, predstavu koji klinci govore o tome šta ih muči u gradu u kom živi. Žive. I od tad se predstava više nije igrala tamo nekim čudom, ne znam zašto. I to je ponos. Jer kad ulaziš u Novi Pazar, ima ogroman bilbord na kom stoje Rasim Ljajić i gospodin Aleksandar Vučić. I on čovek drži do sebe, ima ponos. Neće balavci da ga zafrkavaju, valjda. Naravno. Što se odanosti tiče, imam i tu primer. Odanost državi, to vam je kad, recimo, predsjednikov savjet za kulturu, gospodin Lale Pavlović, posle kruševačke premijere predstave dr. Nušić, pozove Kokana Mladenovića na informativni razgovor sledećeg jutra u obliku i formi kafe, da ga zamoli da se jedan deo predstave izbaci. To je odanost prema državi. Jer moramo zaštitimo predsjednika od tako opasne stvari kao što je jedna satirična pozorišna predstava. Treće što sam navio je tolerancija. I to je vrednost koju smo najviše usvojili. Jer upreko svemu što sam rekao do sad, što bi neki zli jezik protumačio kao cenzuru, sve se to u našoj zemlji istolerisalo. I na kraju, ali ne i najmanje bitno, da li te iznenadila vest da je Mlađan Dinkić član Saentološke crkve? Pa ne baš. Mislim, šašavi su ti saentolozi, ali ima i blesavih religija. Mislim, imaš ljude koji su verovali u Mlađana Dinkića svoje vremeno. Budale! Budale! Kojim veroispovestima ili sektama, po tvojim saznanjima, pripadaju, recimo, Ivica Dačić? On je budica. Mislim, spekulisalo se u javnosti da on možda više voli kult Dionisa, ali mislim da je ipak budica. Nebojša Stefanović? A Nebojša Stefanović je zakleti monoteista. On veruje u jednog boga, isključivo jednog boga, najvećeg, najsavršenijeg, najlepšeg. I spreman je za tog boga da plati svaku cenu, tako reći svaki iznos. Mislim, iznos. Dragan Marković Palma? A on onako, atavizam i Darwinove teorije. Ne nadovezujem se na priču od maločas. Neću da kažem da je nastao od... Ili od žirafe. Ne to. Da. Nego više mislim na ovako, recimo... Tigra, Arkanovog tigra, na primjer. Bojan Pajtić? Pa mislim da on veruje u nekog vrlo neupečatljivog, loše organizovanog, nepotrebnog boga. Tako nekog. Aleksandar Vučić? A da pitam ja tebe, Kesiću, u što ti veruješ? Da si ti 90-ih verovao u boga Šešelja, pa posle u boga Evropu. Pa krvi bi ti se napili. A ti, pošto nisi... Sad tu sediš i zafrkavaš. Šta je poštenom čoveku, poput našeg premijera, koji je zbunjen u šta veruje očigledno, drugo ostalo, nego da sam postane Bog? Jer ko onda sme da vas pita u koga verujete? A osim toga, mislim da premijer Vučić, da bi ostao na vlasti, mora da veruje u... Budale! Nema druge. I na kraju, ali ne i najmanje bitno, Aleksandar Vulin. Pa izgleda ponekad kao da veruju jednoroge koji hodaju po dugama i talas. Izgleda kao i da ih juri pogledom, ali znamo da je i on isti ovaj monoteista, tako da... Znamo mi u koje prevashodstvo on veruje i to je sasvim u redu, naravno. Dame i gospodo, Marko Šelić Marčelo. U nastavku emisije gledat ćete čovek koji nema pametnija posla nego da bude čovek, Jovan Simić, ponovo human. Predsjednik Nikolić nudi genijalno rešenje protiv odliva mozgova. Reditelj predstave Dogville, Kokan Mladenović, uživo u našem studiju, ali pre toga. A ja vas pitam samo, a zamislite šta bi bilo da u emisiji pustimo tri reklamna bloka? Pa šta biste mi vi gledalci radili? Šta biste mi... Nemojte da mi odgovarate sad nego kad završim. Šta biste mi radili? Pa krv biste mi pili dan i noć. Metaforično govoreći. Dan i noć.
pa bi bilo kakve su to reklame, pa čije su to reklame, pa biste uzimali sami da puštate reklame u svim mogućim terminima odavde, odande i svih uglova. Idemo na drugi reklamni blok. Prvi ste mi!